Doktore Kostić, evo da čujemo kako je realizovana i ova ideja da se obuče radnici za potrebe tržišta rada, odnosno pirotske privrede, konkretno tekstilne industrije. Pa evo, pokazali smo da je jako efikasno u stvari kada 4 organizacije zajedno vode jedan projekat. Ovo je projekat, tromesečni projekat obuke krojača šivača. To su grad Pirot, komora, ugovorno obrazovna privredna komora Pirot, tehnička škola i Eduardo Miroljo, znači kompanija iz proizvodnje. Evo, danas smo dodelili i dodeljujemo ove sertifikate onima koji će posle toga verovatno je lakše doći do radnog mesta, jer sada imaju određena veština i znanja.